Halo. Ništa, ja evo izašao u auto da te nazovem da pričam s tobom. Žena misli da sam ja u kući u sobi u drugoj. Ja samo zalupio vrata u jedne sobe. Tako da ona misli da sam ja u sobi, znaš. Pa ništa, hoću da ti kažem, i ja sam stvarno se zaljubio u tebe. Nema veze što si ti u Njemačkoj. Nema veze, evo ja pričam s tobom, ja sam u autu. Ja, pričaj mi ovako, jesi li se zaljubila u mene stvarno da izvadim sebi kartu, da... Ma šta ima žena da mi rekne, znaš šta, slušaj me ovako, ti napravi profil sebi, da ću ti ja poslati, u stvari poslaću ti podatke od jedne moje rodice koja je nestala u ratu, znaš, i tražili smo je, dugo nismo je našli. I ti stavi taj profil, napravi ime to i javi se meni i kaži kao želiš da me vidiš i ja ću odmah reći ja idem da vidim. Evo u autu s tobom pričam, evo već tu sam u autu, ništa se ne sekiraju. Nemoj da se brineš ništa, tu sam ja u autu. Pričam, samo ti pričaj. Pa evo, ja samo ti napravi taj profil lažni, daš ti podatke od moje rodice i kao ti se predstavi da si ona, znaš, ja ću kao fol početi da plačem i to. Čekaj samo nešto da vidim. Eno i nje u autu, u mene žene, i ona priča sa nekim na telefonu. Šuti, ne vidi ona mene, a misli da ja nju ne vidim. Jesi vidio? Pa ja i ona tako isto izađe napolje, priča po autu i tako. A i ja vidio od nje, šta će? Čekaj, ispade mi telefon. Halo? Jeste. Eno, i ona priča na telefonu. Izađe i ona tako u auto i priča na telefonu. Evo i ja sad pričam s tobom na telefonu. Ona misli da sam ja u sobi, znaš. Joj, što ti je Facebook Joj, da nije ovoga Facebooka, jadi belaj bi bio sa nama, šta evo. Niko se ni s kim ne bi, recimo, ni upoznao, Joj, hvalim te Bože za ovaj Facebook, hvala ti, svaka čast onome koji izmislio ovaj Facebook. Jest Boga mi, jest. Joj, da ti kažem, joj, znaš koliko sam sretan što sam sad te upoznao. Joj, evo, gorim od sreće, vjeruj mi. A eno i u mene žena tamo priča u autu svome sa nekim, vidim, sretna. Znaš, misli da ja nju ne vidim. Hoću pa, odmah ti meni pošalji zahtjev, kao da te primim ja i kao pošalji mi poruku, ja ću kao fol pred njom čitati i počet ću kao plakati, znaš. A gdje ti je čovjek? Aha. Nema veze, ti kaži njemu da ti dolazi dajđa. Ili rođak, kako hoćeš, nismo se dugo vidjeli. Pa još sam ja tako jednom, sa jednom istom, što sam imao, tako napravili profil, ona lažni, ja lažni, kao ja njezin, rođak, ja došao kod nje tam, muž njezin se sa mnom upoznao, fino, lijepo, i ono odšao na posao, nas ostavio same, kao fol mi rođaci, joj, ja rođak, rodicu, malu sobicu, joj, majko moja mila, joj, da vidiš kakav ja rođak njezin, ma nisam je nikad vidio, isto kod tebe, evo sad prvi put, joj. Jest. Ok, hajde nazvat ću te ja, hajde da vidim, da se prisluškam tamo do njezinog auta, da vidim, da čujem, znaš, šta priča ona, hajde. Joj, jer i žena u mene priča s nekim na telefonu, ja sam sve koveg sa ovim rođak, sad ću ja, koveg ona moja rodica. Pa kakav rođak i rodica, bova, nisam je nikad vidio, lijepa treba, ko lutka, za mene. Ubila se. A ja ostavit ću ja ženu, bala, bježe, pusti krajem, i ona na telefonu s nekim u autu. A Amerika. A vidi u Njemačkoj isto tako, pa u Austriji isto tako, ja sam iz Austrije imao isto
Isto tako rodicu jednu, joj, sve moje rodice. Oj Bože, a nikad ih nisam vidio. Joj.